Maturanti su se okupili u školi u kojoj su proveli prethodnih 8 godina. Nekada su im se, kao i svakoj generaciji, činile duge i teške. Sada, kao da je vreme proletelo, odlaze sa najlepšim uspomenama. Udaraju emocije, nedostajaće verovatno nostalgija, posle će biti... Nakon brojnih čestitki i fotografisanja za uspomenu sa roditeljima, rodbinom i prijateljima, u svečanoj koloni zajedno sa razrednim starešinama i direktorkom škole otišli su na svoje prvo veliko veče. Nisam se dugo spremala, ali ovo je veče koje smo se puno radovali i koje jedva čekamo. Svaka generacija đaka ima svoje specifičnosti. Ova generacija učenika škole Pinki ostaće upamćena po brojnim uspesima i velikim rezultatima na takmičenjima, ali pre svega po lepom vaspitanju i ponašanju. Imamo 81 učenika, maturanta, koji danas završavaju osnovnu školu i spremaju se za ovo matursko veče. Kao što ste videli, mnogo su lepi i slatki, čak da ih ne možemo ni prepoznati. Inače, u generaciji ima jako puno dobre dece. Svi su dobri, ali imamo jako puno odličnih učenika, jako puno vukovaca i to zasluženih zaista, tako da ja sam jedan od ponosnih odeljenskih starešina koji izvodi ovu generaciju. Matura označava kraj jednog dela školovanja pa i jednog posebnog doba u životu, kada svi nekako žure da odrastu.